Đorđević, Nemanja. Priča im. Kaži kao muštari. Đorđević, Lazar. Tu sam. Tu sam, javi se. Nikolić, Marko. Da lepo pecate danas i samo da vam kažem, znate od prošli put kako ide takmičenje, roditelji su vam tu koje od ovih manjih, ja roditeljima da kažem da mogu da pomognu deci, da stave mama crv na udicu, da skinu ribu sa udice ovoj maloj deci, ali ne smeju da pecaju. Nikome. Znači niko od roditelja ne uzima štap u ruke da peca, mislim da bi bilo to ipak ispoštujemo proceduru i tako. Hvala vam još jedno što sam tokom prođen, hvala nam negde 7-8 nije došlo, ali da. Uspavali su sigurno. Jer sam tata i mame uspavao. I otvori i pročitaj. Broj 40, izvoli. Sendvič, ti si na kraju skroz. Žurkić Nemanja. Žurkić. Jednu sam gledao, jednu. 39. Klemen Lazar. Klemen Lazar. Dobro možda. Broj 1. 19. Sendvič. Milanko Mitar. Milanko Mitar. 19. Broj čuvate da znate na kom ste broju. Broj. 22. Radović Stefan. Broj 4. Vučković Nikola. Ideš gore tamo u šumu. Broj Radović. Broj 29. Nemanja, ne drži. Broj 2. Uzi, broj 2. Pavlović Ilija. Levo ideš, levo. Usralo mi. 38, Laziću. Lazić Katarina. Katarinić. Vasiljević Marko. Čuvaj projeća tamo. Vasiljević Pedrag. Žurki Pedrag. Kad budeš u drugu broj njega? 23. 23. Čuvaj broj, ti broj sa tobom i čuvaj ga. Stojković Jovana. Stojković Jovana. Jovana Stojković. A evo je, evo je. Opa. Kaži, kaži, koji je broj? Koji je broj? A veš malo, pojedi sendvič, šta je? Ali da pogodiš. Trojke, četvorke su ti dosta.
ja sam. Gde su svi ljudi? Ja sam ovaj Marko. Ma ne, na primjer sad. Zato što, slikaj ga. Rado! Ajde, u kakam. Sad ćete vi da ide. Pa šta kasti, šta ima nešto, lule, jeve u bića. Pogledaj, kače, gledaj kako ga gledaj. Ajde. Rekla baba da ne kuvam. Kaži da ti da me donese nešto. Mala ti čao kući su negdje. A, tamo, eno, bez kroz gore. Ne, bre. Ma Stefan, bre. Ja sam vidim. Tamo je zadnji, ja? Malo tu jedan. Majo, stani tu. Ja. Samo stavi cigaro iza. Tamo jedna, šta proda peca? Srva! Na udicu! I na to misli! A ima ovaj tvoj brat neki štap? Pecaj! Dobar dan. Evo nas na jezeru Veliki Zaton, gde organizujemo
takmičenje pionira, kup pionira Rudara. Odazvalo se 40 pionira i pionirki, pecaju 2 sata, ulov ribe se meri kao i na normalnim takmičenjima. Kažem, odziv je impozantan, toliko dece nismo do sad uspeli da skupimo, ovo je sad bio, prijavilo se njih 47, međutim njih 6-7 nije došlo. Tako da se 52 sata, krenuli smo malo ranije, zbog sunca, do 10 sati završavamo, za učesnik, za prvo, drugo i treće mjesto su obezbeđeni pehari i medalje, za najbolju devojčicu ista plaketa. Da napomenem i to, da će prva tri takmičara u avgustu mjesecu ići na logrovanje u Brzu Palanku, 3 dana. To im je ujedno i nagrada i neki trening za ubuduće. Šta bi mogu još da kažem oko samog pecanja, deca bitno se druže, obezbedili smo im sendviče, sokove, obezbedili smo i kola hitne pomoći da dežuraju u slučaju, ne daj Bože, nečega. Mada do toga neće doći, tu su i roditelji, većina njih koji paze na decu, i tu su članovi upravnog odbora kluba koji vode računa na samoj stazi o deci da se to odvija sve regularno i kako treba. Ili ima nešto? Pa pipka, nešto, 2-3 puta baš pipnu, ali dobro, on još vežba da zabacuje. Da. To ne bi smije da ti pali. Kaže, ja očekam, ja očekam šarena. Ja očekam šarena nekoliko. Pa. Pecam babuški celi. Da, male babuški. Pa da. Neću mi zapetam male babuški. Kaže, ću ne zapetam male babuški. Nećemo da pecamo ulike babuške, samo od 3 tepri. Ajde, zabaci ponovo, samo ne skoči kao gej. Ajde, ja čekam šarana da vidim. Ajde sad. Opa. Bravo. Da. A nismo vrhu. Ajde, spušti se. Lako. Čekaj, gej, da si idao kako je moj. Medalju za glupanje. Daj čuvarku vamo, daj bolje, sigurno. Stresi u... Čekaj. Ne, tako, stresi šokanu. Škola, nemoj tako kalirala je. 258. Dobro, najmanj. Aj, diži. Ma još. Mnogo malo. Aj, ne. A mnogo su malo. O, pa nema. Ipak će... Nije bitno. Čekaj. 314. Eee, to više od njega, bre. Može malo, pažnje. Ja vam se još jednom zahvaljam što ste došli u ovom broju. Mislim da je bilo sve u redu. Jeste zadovoljni? Sad je neko upeco ribu, neko nije. Kao nagradu dobit ćete svi po jedan štap koji ste učestvovali. A prvaci normalno, prvo, drugo, treće mjesto, pehari i medalje. Sad će vas prozivati jednog po jednog, tako ćete zaista da vam podelim štapove, a na kraju ćemo nagrade glavni. Kad uzmete štapove, svi ovdje na slikanje zajedno. Nikolić Marko. Pobrić Igor. Volte. Radović Stefan.
Nikolić Nemanja. Gde je Nemanja? Nikolić. Nikolić Nemanja. Aleksić Strahinja. Sada odneti dedi i daj kazi neka peta, nek ne stavi se peta. Lazić Katarina. Dođi ovdje da se slikamo posle. Stani tamo da se slikamo. Vasović Ognjen. Pankalović Milan. Stepenjor Jovan. Kad bude okrenut. Milivojević Bogdan. Tomić Filip. Filip Tomić. Doći, Nemanja. Klemen Lazar. Mali. Milivojević Prvak. Predrag. Ajmo, čule. Benić Mladen. Aj poklonim. Ume. Nemu. Nemanja. Žurkić Nemanja. Ovamo, ovamo, prema nama je slikao. Može? Bravo. Nemanja. Drugi je Krasilović Lazar. Bravo, Laki. Hajde prema nama. Prema nama. Može? Bravo. I prvak Nikolić Lazar. Bravo, Laki. Planirali smo jednu... Samo tiše malo. Jednu nagradu za devojčicu, ali pošto nijedna nije imala... Nijedna nije imala pecala, daćemo četvrtom koji je izgubio za 2 grama treće mesto ovu plaketu. Belić Mladen. Bravo, kume! Bravo, kume. Hajde sad sa pekarima nek stanu ovde napred. Hajde još tamo po zadnji. Nazad još. Još kad. Pa se rupa. Ti si drugi. Ali hajde. Hajde mi sa pekarima da kučite. Kučite dole na jednu nogu. E tako. E bravo. E tako. Poko. Malo prizite samo još. Aha. Nemanja, priđi malo tu dobro. Stani još. Da, gdje presjedno? Ajde bre, stani bre. Kloba. Stani, hoću da. Stanite vi presjedno. Dođi ovdje da vas... Ilija, dođi Ilija. Ajde. Pitam roditelje da su zadovoljni. Može mi se. Stano. Stano, ajde ti se. Evo ga! Ajmo pozadnje. Ajmo, možete. Može.